I gdje ste ljudi, dobrodošli u moj novi video, ja sam Tuta Bugarin i sa nama je tu moj brat. Ćao. Danas ćemo igrati Roblox i tu je s nama jedna nova igra u Robloxu, sve se Adopt Me. Poenta je da imate ovakvu kuću, počinjete od neke glupe kuće, onda kupujete bolje kuće. Imate veranac, možete kupiti ljubimce, neku odeću, hranu i razne stvari. Ovdje ste kao u nekom gradu, ja sam trenutno beba. Sad ću se teleportujem do Marka. Umjesto do mog brata. Ja sam se teleportuo. Šta je ovo? Mare, Pizza ja sam ovdje kod tebe. Sad ću te stavim u family. Sad kliknete create family i odite do njega i invitete u familiju. On prihvati i sad ste vi porodica. Glej, pizza place. Pa, da, tu možeš. Inače, moj brat može da kupi neku bolju kuću ili može da čeka još malo para za kućicu na drvetu. Da, to ću čekati. Ok. Inače, ja imam malo veću kuću trenutno od njega. Ja sam 3. Ovo je njegova kuća, roza, a sad ću vam pokažem moju kuću. Samo da odem do nje. Idemo. Daj mi Ja treba kroz brda i doline da prođem. Da dođem do svoje kuće. Evo ovdje ljudi dvorce prave. Evo, taman mi se spava. Dobre, falim te Bože. Inače, ovdje kad vam se spava, to mi je super jer onda ispunjavate event. A moja kuća je ovako malo veća. Hoću dođem i spavat ću. Inače, vidite, ovdje vam piše kao što trebate da uradite. I kada to uradite, prosto dobijete pare. A pošto mi trebaju pare, sam kupio ovu novu kuću i tapete i još jedan krevetac i svašta. Ja sam došao kod nekog lika, izvini liče. Očekujte uskoro da snimam preko Discorda sa nekim mojim prijateljem. Spavi dok te likuša ne uzme. Evo, ja sam ovdje. Ajde, teleportuj se do mene da vidiš da sam ja. Pa ja sam završio bre sa spavanjem. Ja sam kod nje likuša kući. On je ušao u tuđu kuću i spavao. Gledaj tako uvek, bret. Gladan sam, da li imam hranu, imam sandvič. Begam od likuše. Ja imam 500 miliona jabuka sam imao, a sad više nema. Inače, ovdje ako odete u školu s učiteljicinog stola, možete graditi beskonačno jabuka. Ne može, beskonačno. Može mnogo. Imam, još $20. Samo da mi stigne još jedan cash out. Inače, cash out vam je nešto što dobijete $20, što je jako cool. Neka likuša me zove na zabavu. Jesi ti išao? Ma nisam otišao. Idemo ovamo exit, tu je veći grad. Imate parkove, prodavnice, razne stvari. Pa resi ti u gradu? Ne, ti ideš do grada. A jeste pa je do mene, evo mene na ulazu u grad. Već ti teleportujem do tebe. Pa tu si već i pored mene. Tu Bugarin. Teleportujem se od tebe. Ajmo. Idemo u grad. Što me mrzi da hodim? Joj, ja me se tučira. Joj, jebati meni. Vraćamo se. Vraćamo se kući. Ja idem kod neki likuš. Ne, Marko, ajde uđi kod ove prve ovdje. Pa da. Budu i hoću, ne radi. Zaključano. Samo da uđem. Evo ovu malu, ovaj noob sigurno ne zna da zaključa kuću. Pa sigurno. What the fuck? What the fuck? Kako ovaj lik? What the fuck? A daj pa beža ću ja se tuširam. Pa ne mogu se tuširam, ne znam šta. Ja mogu. A beži odavde, pusti nas da se tuširamo, budalo. Ćao. Begam ja. Ali ja ne mogu se tuširam. Evo sad ti bilo. Da, sad mi je bilo. Sad mi se ide u školu. Idem se i meni. Dobre, sad kad ja uradim to, moći da kupim kuću na drvetu. Kuću na drvetu ćemo će kupiti. Čekaj mene, idem se u školu. Da ću se... Teleportuj se do mene. Plaću se do tebe. A ako želite još Robloxa, snimam Roblox zato što sam imao 11 subscribera i poslije jednog Roblox klipa sam imao 16 subscribera, što mi je jako cool. Ja upade u Moravu. Idem u školu, vidim. Da kradim jabuke. Kaš jabuke pred tebe. Pa kradim beskonačno na stolu. Nema tako da.
Ima, samo što ti ne možeš da pokupiš sve. Inače ima beskonačno na stolu. A sad sam i gladan, ajde. Pa dobro, sad ću uzim jabuke. Tako da. Kupi jabuke, jabukice, jabukice. Ok, ja ću da jedem malo jabuku. Fali mi još. Ladno mi. A ja nisam gladan, ja ne znam što jedem jabuke. Ok, uči ovo što je napisano na tabli, Marko. E sad sam ja gladan. Nisam. Nebitno. Imam hrane koliko hoćeš. Ja čekam da budem gladan. What the fuck, ja sam se zaglavio. Ja sam gledaj mene. What the? Šta? Glava mi je prošla kroz to. Čekaj bre, hajde se teleportuj kod mene. Sad možeš da kupiš kuću. Možda kupiš kuću, Marko. Ok, ljudi, on će kupi novu kuću. Gdje sam ja? Ja sam nebo pod oblake. Teleportuj se kod mene. Teleportao sam se. Opet. Teleport. Ja sam ovdje kod nekog Sante. Evo ja sam tu. Ja sam još gladan. I imam ja kod mene kući da kupim. U stvari, ne znam. Hoćemo sada da kupimo kućicu. Ajde, kupi kuću na Zrvetu. Da je exit. Kom pravcu. Uvamo bre preko Morave. Evo ne. Tun tururun tun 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 tun. Ja trčim ka Exitu. Da možeš da kupiš kuću. Ju, neki me zgazi upravo kolima. Ok, ljudi. Idemo dalje. Znači, sad ste vidjeli kako smo jeli i krali učiteljicine jabuke. Sad idemo do mog brata kući da on kupi tu novu kuću. Ali ja sam izašao zato što moram se povežati. O Bože blagi. On je izašao iz Robloxa. Da probam da pokradem nekom kuću. Dobar dan. Nisam došao da vam kradem kuću jer je ista kao moja. Tražim bogate ljude. Eno izgleda to je onaj bogat. Izgleda mi kao da je bogat. Ali zaključao je vrata. I ovaj mi izgleda kao da je malo više bogat. Ja ne mogu da se povežem. I ovaj zaključao vrata. A ovaj je bogat isto. Ovaj nije zaključao vrata. Ok. Uštam kod ovog lika u kuću. Sad ja se teleportujem. Ja se teleportuju se kod mene. Ju, šta ovaj lik ima ovdje? Kradimo tu. Mogu da mu kradem pice. Ju, sine. Gdje su mu pice? Evo je pica. To je pica. Pizza. Sve što to je. Ali sad nismo familija. Vola. Ponovo ne. Cash out. 20 baksa sam dobio. O Bože. Ok ljudi, moj brat nam me dođe u igru. Odnosno, on kaže da mu neće uđe, ali... Lano, evo kradi mikrofone. Sad imam hrane za 10 dana. Neću da jedem. Evo ja dolazim kod tebe, da pozdaš. Mogu da spavam. Ok, Marko, ajde idemo do tebe kući da kupiš novu kuću. Ne, ovo moram malo da mu pokradem krofni to. Ma da ću ti ja, stigi ovaj. Ajde Marko, kupi kuću i da završimo s ovim klipom, pošto sam zato i napravio ovaj klip. Play piano, šta je to? Idemo do njega kući. Kuda? Za tvoju kuću.
Joj, Mare, hoćeš li mu više pokrasti krofne? Ajde, pokrati. Kuda? Evo je, home. Pa kuda? Taman da spavamo kod tebe. Evo je, dođi. To jest, nećemo Teleporti se do spavati. mene. Ma, tu sam ja pored tebe. Otključaj vrata. Ti ja slipujem. Ne. Ključaj mi vrata. Pa ti si mi... Omaga ljudi, Marko je kupio kuću. sad Nema ovo kako sam. izgleda ta kuća. Ok, prati me. Ti. Ja sam ti izgubio. Prati me samo. Evo. Tole. Evo. 3, penju se gore. Ok, znači. Ulazimo u Markovu kuću i naravno iznutra uopšte nije velika. Kako nije? Zašto je zaključao kuću bre? Ne mogu da uđem. Teleport. Ajde, ključite. Ajde, dođi. O Bože, znači ljudi, on misle da će neko njemu da ukrade pola stvari iz kuće. Kao Nije, nego ja volim da u da- ovoj igrici nije sve. mogu se ja zaključiti. Zašto zaključavaš uporno kuću? Ljudi, on nije normalan. Znači, zaključa kuću da ja ne mogu vama da pokažem unutrašnjost te kuće. Ne. Marko. Pokušaj broj 58. Za ulazak kod Marka u kuću. Ne zaključavaj, molim te. Ok, znači. Ajmo tamo kod... Evo lazy bag gladno. Ne, imaš ovdje fotelje i televizor imaš. I lampu. Onda ovdje imaš pored. Ja imam bolju kujnu. Joj, Pokušaj broj 159. Ok, znači. Ok, ljudi, ovdje ima lampu, ima lazy bag, ima ove fotelje, No, dobro, ovo nije ništa posebno. kupatilo imaš, u kupatilu imaš komodu. Imaš sve solju. Ugli kola, soba što mi je cool. Ovamo ima sobu. Imaš buriće. Sleep, spavam. I možeš se igraš ovdje. Ok, ljudi, to bi bio taj kao home tour, kao da vidite kako mu izgleda ta nova kuća. Ako ste uživali u klipu, ostavite like i subscribe. Ovako, ko se na ovom klipu bude subscribe-ovao i ko bude napisao to u komentaru, dobit će od mene reklamu na sljedećem klipu. Pa, ako se subscribe-ujte, napišite. Pozdrav! Evo te